Iva, ti si rekla njemu jasno da nisi srećna pored njega. Pa, ja već par dana osjećam neku nelagodu, neku netrpeljivost. A pre nekoliko dana si htjela za Beograd ideš? Pa to je generalno neko moje bilo mišljenje da, da naravno da sve funkcioniš u vezi, da bi porazmislila o tom pitanju. Naravno, ako imam bolju ponudu ovdje u Beogradu, ne mislim na poslovnu. Aha. A što se tiče odnosa mene i Filipa, to je upravo to što je on rekao. Meni je jako drago da je on to ustanovio, da je on to shvatio, da jednostavno mene to nekako te... ja jesam griješala, ali upravo to što je on rekao, on je od toga pravio neku halabuku i nešto od toga toliko veliko, da je to mene gušilo i to je mene nekako radilo mi taj nekakav pressing i stres, gdje to se na mene gomilo.